odmah posle ovog vrelog leta i, da, kažem, uspeha što smo održali za ovaj, zelene površine, ovaj, razmišljamo o zimskoj službi. Prošle godine je bila obaveza na nama da, da, održavamo celu teritoriju grada, dakle i sela i regionalne, ovaj, nekategorisane puteve i grad i gradske ulice. Verovatno će se to tako desiti i ove godine, tako da, da već o tome razmišljamo, pripremamo mehanizaciju, imaćemo jednu veću investiciju u sređivanju našega ulta, koji nam je ovaj, glavna mašina za zimsku službu, tako da će tu biti neke investicije od nekih milijona i pol, možda i 2 miliona dinara. I ono, nabavka soli, svega ostaloga, tražimo neku novu hemiju koja će bolje delovati od ovaj, soli. Imamo znači natrium hlorid, pa imamo onaj kalcium hlorid za one površine. Probali smo prošle godine magnezijum hlorid, nešto se nije pokazalo, ali tražimo neku novu hemiju, kažu da sad ima novih sredstava, da probamo da i u tim uslovima kada je temperatura minus 15, minus 17, da možemo da razbijemo taj led, ali će mu uspjeti, ne znam, ali na tome radimo i to bi bilo dobro da, eto, i na tim niskim, vrlo, vrlo niskim temperaturama da imamo čiste ulice, ali vidjet ćemo, kažem, to je u naznakama, neka hemija postoji, poprilično je skupa, da li ćemo uspjeti da je kupimo ili ne, vidjet ćemo, ali eto, razmišljamo i o tome. Nada Ožner mi je malo pre rekla da prestoji i jesenja sadnja cveća, ne znam čega sve, tako da je i to deo vaših posla. Da, da, i mi obično na to zaboravimo jer je to svakodnevnica, kao što ovde sad imamo ovo cveće pa ga ovaj, nešto ne potenciramo posebno. Mi smo i prošle godine i ove godine zasadili negde oko 50.000 komada cvetnog rasada, što nije malo to. Sve to košta. Ja sam ovaj, prošle godine rekao po jedan cvet svakom prirođancu, ja smo otprilike toliko. Sad ide ta zadnja sadnja jesenje komog rasada, ide sadnja krizantema. Grad je bio, eto, lepo rasveta, meni se svidjelo. Imali smo nekoliko sadnji od onih prvih milovanki, begonija, pa ono, kane i sve ostalo, pa sada do ovih krizantema. Pirot lepo izgleda, mi se trudimo da to još samo nekako ovaj, dodatno ukrasimo, da damo taj kolorit i te neke cvetne efekte i eto, 50.000 komada se zasadi svake godine. Ako možemo više, probat ćemo do godine i više. Ima površina na kojima može. Radili smo, evo da to kažemo, da ne zaboravimo, na jednom parku u naselju Đeram. To bi trebalo da u narednih nekoliko dana bude gotovo, dakle jedna nova parkovska, mala do duše, ali nova površina sa onim većim sadržajima i želimo da negde u oktobru radimo na parku pored železničke stanice. To je jedan veliki park sa jednom lepom drvnom masom, onako deluje kao mala šuma, da taj park malo sredimo i verujem da ćemo uspeti.